Nešto ljudi, ja sam upalila ovaj live samo da, eto, da se oglasim povodom situacije i da kažem iz moje perspektive da nikada nisam doživjela nešto tako i ponovit ću još 100 puta i više ne želim da se oglašam uopšte povodom ove situacije jer nisam upućena i ne znam šta se desilo. Zaista, ovaj, bilo kakav vid nasilja je neprihvatljiv. Tako da, eto, samo sam htjela da se oglasim i da kažem da ja nikad nisam doživjela tako nešto i eto, to je to. To je to. Planiram sad da ugasim live zato što sam bukvalno mrtva umorna i htjela bih da gledam seriju, a i moram da zapratim Jovana. Tako da, eto, hvala što ste me gledali i nadam se da mi više nećete pisati spasila si se.